kada dođem na ovu divnu pijacu, naravno moram da posetim i ove divne tezge. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, dobro smo. Moramo da kažemo da je hladno, ali smo dobro. Pa jeste hladno, ali dobro je. Kako preživljavate ove hladne temperature, tačnije ovo vreme na polju? Pa, i vetar, i sneg, i svašta nešto. Pa malo se obučemo više nego što treba, malo topli napici, supe, čajevi, eto tako. Dakle, slojevito. Evo, ja sam se lepo obukla, kao vi što savjetujete, ali ono što me interesuje, kako prošlo za praznike, da li ste vi zadovoljni, da li je bila lepa prodaja? Pa jeste, jeste. U suštini... Vi ste uvek zadovoljni? Pa, uvek smo zadovoljni kad ima posla. Koliko god da ima, ima. Šta ćemo sad? Radili ste vredno, vidimo divna turšija, to nismo snimali kod vas. Šta sve imamo od turšije? Pa od turšije imamo papriku, krastavčiće, karfiol, šargarepu, zeleni paradajz, luk, onda imamo papriku barenu sa belim lukom i šargarepom, belolučenu, papriku punjenu sa kupusom, slatku, somborku punjenu sa kupusom. Koja se više kupuje, somborka ili obična? Pa kupuje se jedna i druga u poredu. Neko voli ljuto, on kupuje somborku, ko ne voli, on kupi ovu drugu i eto tako. Kad smo bili kod vas prije jedno dva meseca, pričali smo o toj čuvanoj lubenici, pa ispričajte nam ponovo kako to lubenica u Turšiji. Pa eto tako, došli smo do ideje, mislim neke starije gospođe tako prolaze pijacom i pričaju. Pitaju i evo mogu da kažem da je dobro. Neko kupuje i znatiželje, a neko već i kad dođe oduševi se. Kaže da je to, jedna gospođa je onaj dan došla i kaže jela je to kad je bila mala, a već ima dovoljno godina pa tek sad je kupila. To tako, pa dobro je, u suštini sve se proda. Ma nekome bude malo zanimljivo pa pita kako je, pa onda sljedeći put se vrati pa kupi. U suštini, a djeca kako reaguju? Pa deca onako i ne primete da vam kažem nešto, nije ona baš tako hladno, je ljudi žure, ali ove starije odrasli ljudi, starija gospoda, oni su baš onako, neko sa divljenjem, neko se čudi, nije nikad video i onda tako kupe da bi probali, da bi videli šta je to i u suštini dobro, prodaje se. Paprika punjena kupusom, to imamo, ali da li imamo kupus? Imamo i kupus, ali ne držimo kupus otvoreni, jedino ovakvom pakovanju, ali to je isto poljoprivredno gazdinstvo koje to radi i mi uzimamo. Mislim da je tako praktičnije i lepše, da vam kažem iskreno. Čisto, pedantno, zatvoreno i eto. I mislim da ljudi ima posebno list, posebno ribanac, posebno glavica i ima oni ljudi koji traže ono... Pa, ko voli, nek izvoli. Da, ali ima i ljudi koji se opredeljuju ovako više za to, eto. Pored toga imamo divnu, naravno, zimnicu. Šta se kupovalo najviše za praznike? Pa, sve se kupuje, ajvar se kupuje najviše, eto, ren za pečenje. Znači, pečenje se jede, ajvar takođe, ljuti ili blagi? Pa, i ljuti i blagi. Pošto je ovo leskovačka tezga, moramo da kažemo, da. Svi znaju koliko ja volim proizvođače iz Leskovca. Koji je sistem rada, tačnije, koji je proces proizvodnje pravljenja ajvara? Pa, to je malo, od svih ovih poslova koje radim ovde, u suštini i turšije i sve, ajvar je malo najteže praviti. Jeste najteže? Jeste, jeste. Pa tu je dug proces. Mislim, ono, moraš papriku očistiti, oprati, ispeći, onda ljuštiti, ponovo cediti, samleti, cepkati kako će već da bude ajvar, pržiti i onda, mislim, najduži proces rada je sam ajvar. A da li ljudi poštuju kada dođu ovde na tezgu i kada vide taj divan ajvar, te divne teglice, da li poštuju, vrednuju ili im je ipak možda malo i skupo? Pa da vam kažem iskreno, ima ljudi koji dođu i kažu, na primjer, jeste, sve se to razume, život, standard i sve, ali ljudi kažu sa zadovoljstvom da je lepo i da to vredi i više. Ima onih koji dođu, mislim, samo da iskomentarišu, ali u suštini, da vam kažem nešto, imam divne mušterije što se tiče toga, mislim, moje mušterije i prave kupce koji dođu, kupe, onako starija populacija dođu, imam nekoliko gospođa koje dođu, kupe, kaže, bolje će, skupo joj je, kupit će, jer je divan, poješće po jednu kašiku, kaže, ali zna šta jede, eto. Mislim, i to
jeste, bude, mislim, bude nam drago kad su ljudi zadovoljni i kad vrede i kad cene to što radi. Jedna mušterija koja još uvek pravi ajvar, onako starija gospođa, ona je došla i kaže, ona svoju teglicu ne bi dala ispod 1000 dinara. To je veliki tako. Rad, moramo da kažemo. Za jednu teglicu je vara, koliko je potrebno vremena? Pa, da vam kažem nešto... Dva dana dok se je ocedi ta paprika. Da, dva dana, pa da, jeste, jedan dan se peče, pa i kad se prave malo veće količine, boga mi i tri dana, na primjer, jedan dan se peče, sledeći dan ili već nadveče kad se malo prohladi može da se ljušti. Znači, dva do tri dana kad se pravi malo veća količina potroši se, znači, za neku količinu. I to nije neka količina, na primjer, od 50-60 tegline možeš više da središ i da napraviš. Koliko košta ajvar? Pa imam ovako, 400 dinara, trenutno nemam tu manju ambalažu, 350 i 400, 600, 650 i od 650 do 850 dinara. Dobro, 850 dinara je, pretpostavljam, kilogram, najveće. Da, kilogram, da. Da, ide 850, 750, eto, ima neke mušterije kojima, eto, čovek ipak godinama kupuju, pa onda ajde malo. Dobro, spustite malo da, cenu, malo naravno, stalne fokus, mušterije da, jeste. Da. Naravno, savet nutricioniste posle pijace, uvek volim kad dođem ovde kod tebe i onda lepo popričam o svim benefitima koje smo videli od svih namirnica koje imamo na pijaci. Današnja tema posvećena je našim starijima, tako da danas pričamo o bakama i dekama, kako izgleda njihova ishrana i sa čime se oni susreću, tačnije kakve probleme imamo. Znamo da smo navikli na našu tradiciju u ovo doba godine, kao što su neki čvarci, sremski kulen, sremski sir, i to sve onako ume da bude dosta kalorično. Kako se brinemo protiv toga, tačnije kako se borimo protiv toga i na koji način, kojim namirnicama? Evo ovako, Tamara, jeste u pravosti, polako stižu ti neki kalorični proizvodi, ali naše stare generalno nemaju problem sa tim nekim kaloričnim namirnicama. Kažu, što smo stariji, to nekako teže podnosimo i zapršku, i meso, i prženu hranu, i te neke čvarke, i te neke domaće proizvode. Stari ljudi generalno imaju problem sa tim što mogu manje da pojedu hrane. Sa druge strane, imaju niži nivo proteina ukupnih u organizmu, slabija je neka mišićna masa, imaju problem sa žvakanjem hrane zbog prosto samim tog nekog prirodnog nedostatka zuba prosto u tom nekom starom dobu. I onda njima treba nekako na drugi način prilagoditi ishranu, znači uvesti neku veću količinu proteina kroz neke namirnice koje se lako žvaću. A sa druge strane, imaju problema i sa tim nekim vitaminom C i generalno sa mineralima i vitaminima, jer se oni slabije iskorištavaju kroz ta crijeva, prosto godine urade svoje. Tako da, ishrana stari koja je veoma malo zastupljena i o kojoj se generalno malo priča, a veoma je važna, prosto treba je malo ispotencirati i više se pričati o njoj. Znači, trebamo se malo više edukovati, jeste. I naši stariji trebaju da obrate pažnju, ali ne samo naši stariji, nego i u nekim mladim godinama, u nekom srednjem dobu, zato što koža i naši organi pamte. Je li tako? Tako je, upravo si. Naravno, od starta treba voditi računa o ishrani. Ali prosto kod starih ljudi nekako ljudi to zapostavljaju. Kažu, ma nema veze, šta će meni, ja sam stara. Treba prosto svoj život voditi onako punim plućima, bez obzira koliko imamo godina. I kažu, to su nekako najbolje godine. Zašto su najbolje? Pa bolje nemamo. Prosto treba voditi računa i tada o svom zdravlju. E sad, kako uzeti veću količinu proteina, a da to nije problematično neko meso koje se teško žvaće? Uvijek imamo varijantu hrane koju ili, ako je meso u pitanju, sameljemo, pa onda jedemo kroz neke punjene tikvice, paprike, u redu su i sarme ako se na pravi način spreme, pa imamo neke raznorazne musake.
Što se tiče mlečnih proizvoda, oni treba da budu široko zastupljeni. Prvo što kod starih ljudi u kostima se teže, u kosti se teže apsorbuje taj neki kalcijum, treba konzumirati te neke mlečne proizvode. Najbolje, naravno, fermentisane da bismo dodatno poboljšali tu neku bakterijsku floru. Jogurt, kiselo mleko, znamo, naši stariji vole kiselo mleko, imamo ga domaćeg na pijaci, imamo domaći Milleram i to ne na svakoj pijaci, nego na tvojoj omiljenoj, a to je definitivno pijaca u Zemunu i to kod Žike. Ovim putem pozdravljamo Žiku, on ima specijalnu mašinu koja pravi Milleram, tako da možete probati taj divan fermentisani mlečni proizvod i eto, na jedan lep način spojiti i lepo i korisno. Apsolutno, još su bolje ti neki domaći fermentisani mlečni proizvodi. Što se tiče tog nekog vitamina C koji se teško koristi što smo stariji, njega možemo konzumirati, ne moramo žvakati voće. Znamo da je teško zagristi jabuku, krušku, dunju, pogotovo ili ne znam, bundevu. Uvek te neke namirnice možemo smiksati, napraviti neki smuti i samim tim popiti to voće. Dakle, uvek se nekako može ukombinovati da ta ishrana starih bude dobra, da bude raznovrsna, da unesemo sve različite vitamine i minerale, a da pritom ne moramo da jedemo hranu koja se teško žvaće, koju slabije podnosimo, slabije varimo. I naravno, one osnovne preporuke uvek važe. Nema prženja, nema zaprške, nema grickalica, nema nekih tih sokova koji prosto nemaju u sebi ništa drugo nego proste šećere. Znači, voće, povrće, orašasti plodovi, malo proteina i žitarica. Orašasti plodovi se uvek mogu samleti, uvek mogu da budu deo neke salate, uvek mogu da budu deo nekog jela. Tako da, generalno, možemo jesti sve namirnice i one se mogu dobro prilagoditi i ishrani starih ljudi. Pored ajvara imamo divan džem od kajsije. Kada kažemo praznici, onda pomislimo i na neke palačinke lepe, a palačinke ne možemo da zamislimo bez džema od kajsija. Pored džema od kajsija je, pretpostavljam, džem od maline. Jeste od maline, ali malinu već imamo još malo. Ona se prodala i nije bila u nekoj velikoj količini. Bila je jako skupa malina. Da, malina je bila skupa, dobro, i mislim malo je i skupa, ali u suštini ono ne napravim toliko da preklapa, na primjer, vreme kad se beru maline, na primjer što radim sa šljivom i sa kajsijom, jagodom, to obavezno bude ono, taman se bude do sledeće sezone, do sledećeg branja. A malina se onako prodala, nije bila neka velika količina, ali i prodala se. Mislim, to ne kupuju baš često, onako neko pa traži, eto tako. Dobro, kajsija je tu najzastupljenija. Jeste, kajsija se najviše prodaje. A šljiva? I šljiva. Šljiva, mogu da kažem, džem od šljiva se isto lepo prodaje sa šećerom, a ima i ovaj bez šećera. Za dijabetičare idealno. Da, kajsija nije uspela bez šećera. Ne, nije. Ja sam probala, ali nije mi uspelo. Ne vredi, ne može. A šljiva valjda ima, kajsija ima samu kiselinu u sebi, a šljiva ima svoju slatkoću i tako da može. Tako da ima svoj prirodan konzervans. Koliko je potrebno da se napravi džem sa šećerom, a koliko vremenski bez šećera? Pa dobro, sa šećerom se ukuva brže, jer ide šećer i on to malo brže zgusti, a bez šećera šljiva se malo više opusti i onda malo je teže. Mislim, malo je teže napraviti, dobiti gustinu, mislim, ne koristim, pravim onako, ne stavljam džemiks i te stvari, znači prirodno onako šljiva, pa sad ne bude baš ni puno gusto, ali... Postavljam recept od vaše bake. Da, pa da. Da, eto tako. Ranije su to bili oni pekmezi, kad se skuvaju, pa onda bila šljiva malo i drugačija, mislim. Sad je to je bilo u selima, pa ne prskano, nije tretirano. I drugačije je bio taj džem, on se sav ugusti, upekne se kad sam bila dete. Ne možeš prosto kašikom, kao makakav med. A, na primjer, mi sad ne možemo da dobijemo takav džem, ali dobro, u suštini... Da li je u vreme posta više išao džem, tačije više se kupovao?
Jeste, jeste, ajvar, džem. Dobro, ajvar se kupuje i bez posta. Da, uvek se ajvar kupuje. Da, jeste, džemovi se kupuju u vreme posta, turšija isto ide dosta, ko posti na vodu i tako. Dobro, pretpostavljam da je pred Božić išao pasulj i išla je paprika. Hoćete da mi kažete neki lep recept koji ste savjetovali naše drage kupce, naše drage sugrađane da naprave za Božić ili ti za Badnje več? Pa eto, paprika, suva paprika, ono sa povrćem, malo pirinča, to je po meni najlepše, neko ubaci orahe, suve šljive, mislim... Raznih recepata ima, ali meni je onako onaj najdraži, onaj stari recept. Malo luka, malo praziluka, šargarepe, celera i na kraju malo pirinča bez soje. Eto, meni je to nekako najlepši recept. Malo se zapeče u rerni i bude super. I imate gotov ručak. Divna atmosfera na gradskim pijacama bila je pred praznike, ali divna je sad. Ceo januar je lep na gradskim pijacama. Da li se upravo osjeti ta zimska atmosfera, te zimske čarolije? Od decembra je krenulo. Jeste, negde ispred Svetog Nikole, ono nedelju dana, ispred toga onako krene malo lepši posao. Ljudi kupuju... Šta se najviše kupovalo za Svetog Nikolu, a šta posle za Božić? Pa da vam kažem nešto, pasulj, suva paprika se dosta kupovala. Posna slava pa je moralo. Da, zimnica, isto je tako bilo i za Božić. Eto, isto je išla i zimnica, išla je i suva paprika i pasulj. Znači, to je nama u tradiciji da se to za Badnje veče spremi. Eto, tako. Kakav je običaj kod vas u Leskovcu za Badnje veče? Da li imate onako slamu ispod stola? Jeste, jeste. Svuda su razni običaji, ali dobro, slama ispod stola se unese. Po pravilu ne bi trebalo 3 dana da se iznosi iz kuće. Kad sam bila mala dete, dok sam bila u kući roditelja, to se tako i gledalo, ono, 3 dana se donese slama, pa stoji ispod stola, pa se ne iznosi iz kuće ništa, što se lome orasi, lešnik, badem, to se nosi ispod voća 3. dana. Međutim, sad je već i to, poštuju se neki običaji, ali, na primjer, ta slama i to ne unose se više onako, nego malo, eto, stavi se ispod stola kao za običaj, eto. Ja sam pitala tokom protekle godine, tačnije na kraju protekle godine, koliko je vama proizvođačima i ljudima na pijaci značajna ova emisija? Pa značajna je, pa mi prosto volimo vašu emisiju, ali volimo kad vi dođete, eto. Zbog čega? Šta je to što vama donese ova emisija? Da li vam donese neke nove kupce? Pa donese nam i nove kupce i ljudi vide, ali nekako i vi sami. Kad dođete ovde, super ste. Dobro, hvala vam puno na tome. Za kraj, koliko je važno da kupujemo domaće proizvode? Pa, važno je da se kupuju domaći proizvodi, znači domaće pravo bez tih aditiva i bez toga koliko je moguće, ali u suštini je ipak lepo, sveže, znači sveže napravljeno ovogodišnje. Eto tako, trudimo se da to bude lepo. Ja moram za kraj emisije da vam se zahvalim što nam donosite sve ove divne proizvode. Ja ne bih mogla da pričam da ja nisam probala te proizvode, pa i džem, pa i ajvar. Naravno, svi su divni. Mi smo pričali o tezgi, koja je vaš izuzetno ručni rad, moramo da kažemo. Imate i ostale proizvode, suve šljive, voće, jel tako? Ali to se manje kupuje i manje ljudi obraćaju pažnju koliko na ove divne proizvode. Da, da. Jeste, ove proizvode ljudi kupuju. Kupuje se i voće, ali dobro, sad je vreme kad se kupuje i voće, ali se dosta kupuje i zimnica. Ove kisele stvari, valjda ova hladnoća i to tera ljude da kupuju malo više nego obično. Zbog čega baš ova vaša divna pijaca na Skadarli? Pa ne znam, eto, mi smo tu došli i jednom kad dođeš na pijaci, tu i ostaneš do kraja. Eto. E, na samom kraju ja moram da vam se zahvalim, da vam poželim srećan rad, lepu prodaju, pa se vidimo i u nekom narednom periodu. Česti gost moje emisije i hvala vam na tome. Hvala i vama što nas često posetite i eto, rekla sam malo pre, vaša emisija je super, ali prosto sami vi kao pojava kad dođete, vi ste uvek raspoložni, uvek
unesete lepu atmosferu. Kažu, i ja uvek kažem kada dođem na pijacu, nekad sam tužna, ali kad odlazim sa pijace, nikad nisam tužna, uvek odem sa osmehom, a to je, pretpostavljam, zbog svih vas divnih proizvođača koji me dočekate ovde na pijaci. Hvala vam još jednom, ali hvala i vama što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite uz program naše televizije. Prijatno!